trebalo bi očekivati da će u sljedećem periodu vremena da se organizuju neki normalni izbori, mislim, normalni izbori na kojima neće biti ovo što se do sad događalo, znaš, ovoga, i na tim izborima će se vidjeti, jer mene stvarno interesuje kolika je podrška, razumeš, vladajućoj stranci, mislim, ako oni sa svim tim mehanizmima koji imaju, znaš, to je kao ne David protiv Golijata, mislim, David ima praćku, razumeš, mislim, a ti nemaš ništa, oni imaju sve, pa oni su tesni, mislim, to su jako tesne cifre bile, suštinski, svuda je bilo pitanje post izbornog onoga manipulisanja i tako dalje, i preizbornog i posleizbornog. Evo, u Nišu ne može se formirati vlast kako stabilna, ne možeš to sa jednim odbornikom više manje. Prema tome, toliki napor, toliki novac, sve to i ništa, mislim, na kraju balade. Vrlo tesno to sve funkcioniše i bit će još gore. Ja to ponavljam 3 godine uzastopce. Srbija je ekspres lonac, neko loži sve jaču i jaču vatru. Kao da neko želi da se mi poubijamo između sebe. Što bi bilo odlično za naše neprijatelje, tako. A nema razloga za tako nešto. Svako ko voli ovu zemlju, ja nemam ništa protiv, ni protiv ovi koji su u zabludama i koji misle ovako ili onako. Dok to svoje pravo, da kažem, na demokratski način ispoljavaju. Ali ti si vidio da su počeli fizički napadi, da su počele pretnje. Znaš, to je sad izašlo iz neke okvire političke borbe. Znaš, to je kao u Americi, evo, bila je anketa pre neki dan, 28% demokrata smatra da je ubistvo Trumpa legitimno. Jer, kažu, on je neprijatelj Amerike. I probat će još koji put, evo, opet su našli neki eksploziv u nekim kolima i tako dalje. Jer očigledno je da će da dođe do smene vlasti. Ako dođe do smene vlasti, to će biti pogubno za njih. Jer Trump neće da dozvoli ovo što hoće, što oni hoće. Mislim, on će biti, nije on savršen, daleko bilo, mislim, Trump je isto iz te priče, mislim, Trump je tako, je zapretio da svako ko ne koristi dolar, da će imati američke sankcije i tako dalje, nije on savršen,